Kao što smo najavili, poslednje trenutke jutarnjeg programa posvetili smo školstvu, osnovnim i srednjim školama, upravo povodom ove teme, povodom prijemnih ispita, lista želja koje su bile aktuelne. U gostima sa nama su Aleksandra Projović, direktorka osnovne škole Stefan Nemanja i oni, bez kojih i nema ove priče na kraju krajeva, đaci osnovne škole, svršeni osnovci već sada, mladi gospodin Mihajlo Kitić i gospođica Jovana Petrović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Najpre da kažemo, oni su ovde i povodom jučerašnjeg događaja dobitnici vidovdanskih nagrada, jel' tako? Jeste. Zašto ste nagrađeni? Koje su takmičenja u pitanju s obzirom na to da ste morali dobro da se pomučite da biste i osvojili ove vidovdanske nagrade? Nije to bez razloga? Pa, takmičenje iz engleskog, biologije i muzičkog. Pa dobro, puno je to takmičenja i za tebe. Koje su mesta? Treće mesto na opštinskom takmičenju i učešće na republičkom. Bravo. Ja sam dobio za takmičenje iz matematike Kengur bez granica, treće mesto na međunarodnom takmičenju i za to sam dobio vidovdansku nagradu. A imam ostalo takmičenje iz matematike, obično, na opštinskom, okružnom i tako. Čestitam vam zaista i želim vam puno uspeha u budućem školovanju. Škola mora da inspiriše ljude i da se takmiče i da imaju ovako velika interesovanja na više polja i na kraju da osvoje nagrade, zapravo naprave rezultate. Na koji način je to osnovna škola Stefan Nemanja učinila za njih? Pa znate šta, dosta se radi i nekako mnogo ulažemo u decu i kroz neke obavezne aktivnosti i kroz neke van nastavne aktivnosti. Mislim da, pored tog ulaganja nastavnika, veliko interesovanje učenika je izuzetno važno. I zato smo juče imali jednu svečanu dodelu, odnosno promovisanje svih učenika koji su ove godine imali učešće na nekom od takmičenja i koji su dobili neko od prva tri mesta na republičkom takmičenju. Ove godine imamo 25 mesta na republičkom takmičenju, što je nekako za jednu školu po meni dosta, a bilo je mnogo, mnogo učenika koji su imali učešće i imali plasman na okružnom, međuokružnom i koji su imali mogućnost da se takmiče, odnosno imali su plasman na republičkom takmičenju. Nekako, u današnje vreme kada obrazovanje i ta škola nije nekako na ceni ili su neke druge vrednosti na prvom mestu, zaista sam ponosna ovom decom koja imaju vremena, želje, volje da uči i da radi i da saznaju neke nove stvari. Zaista sam ponosna i na svoje kolege koji, pored toga što imaju redovnu nastavu u sekcije, dodatnu dopunsku, odvoje vreme da rade sa tom decom mnogo više nego što bi inače radili. Rezultati ove godine su izuzetno veliki za našu školu i opet kažem, ponosna sam na sve, počev od samih učenika, nastavnika. Naravno, imali smo jako dobru saradnju i sa roditeljima, jer da nema te saradnje i pomoći roditelja, ne bismo mogli da funkcionišemo kao jedan dobar tim. Tako da evo, ovu priliku koristim da im se zahvalim za sve ono što su ove godine pružili dali. Ja mogu da kažem nešto i iz svog ugla, bit ću vrlo subjektivna. Ja sam završila školu, danas Stefan Nemanja, nekada Dobro Savjanović Stanko. Puno se polagalo, mislim, radilo se i na takmičenjima, puno se to promovisalo među đacima. Čini mi se da taj trend negde, verovatno je samo mogao da napreduje umeđu vremenu i da se usavrši. Ja volim da verujem da smo, i iz moje generacije ima ovo dosta uspešnih i kvalitetnih ljudi, ali pitaću vas, pošto, pardon, liste želja je nešto čime smo se bavili prethodnih dana, upravo tim povodom smo postavili vašu školu, kakve su vaše škole. Mihajlo, šta si ti rekao tamo pri vrhu? Pa ja sam već polagao prijemni za Grobarsku, to je Svetozar Marković. Da, specijalno deljenje za matematiku. I položio sam taj prijemni.
Tako da to sam ja već odlučio pre ovog našeg prijemnog gde ću da upišem. Kako su ti ambicije za ubuduće i šta je tebe motivisalo? Direktorka je upravo rekla da su danas neke druge vrednosti na ceni. Nisi ni mali više, ni naivan, znaš o čemu govori, ali kakve su tvoje ambicije? Nisam mišljao za dalje, ali pošto sam sve ove godine vežbao matematiku, išao na takmičenja od mladosti, tako da odlučio sam da upišem specijalno odeljenje za matematiku. Da li ćeš se u budućnosti, da li je tvoja želja da se negde u budućnosti baviš naučnim radom i u kojim oblastima? Pa nisam baš to razmišljao, ali verovatno ću se bavim nekim radovima iz matematike. Do sad sam radio neke radove. Jovana, kada je reč o tebi, šta je sa tvojom listom želja? Pa, ja sam takođe završila već prijemni za muzičku školu, pošto sam... Bravo, znači onda imamo sve koji su izvesnije ušli u taj period. Da, pošto sam već završila nižu muzičku i onda me je to podstaklo da idem i u srednju, ali takođe ću da idem paralelno i u gimnaziju. Koju gimnaziju? Koju se nadaš? Stevan Sremac. Sada kako dalje ide što se tiče rezultata i objavljivanja rezultata? Trećeg nam stižu rezultati. Vidjet ćemo u koje su srednje škole naši učenici uspeli po broju bodova da uđu, odnosno za koje škole imaju uslov da se upišu. Nakon toga? Da, nakon toga ide upis ili eventualno drugi krug. Ukoliko neki učenik nije napisao želju za koju ima dovoljan broj poena, odnosno ukoliko je promašio želju, možda je stavio negde školu koja traži više bodova, on ima manje, onda ide drugi krug. Lično mislimo da nećemo imati takvih problema. Samo bih vas pitala na osnovu dosadašnjih iskustva. Dakle, malo pre ste pomenuli saradnju sa roditeljima. Znamo i da razne starešine rade na tome, kao i vi lično. Da se deca profesionalno negde usmeri i orijentišu i na taj način povećaju svoje šanse da ono što je prva tri mesta na njihovoj listi želja i budu na kraju mesto na kome će se dalje školovati. Dosta se radi kad je profesionalna orijentacija u pitanju i posećujemo, prošle godine smo u decembru mesecu imali jedan sajam obrazovanja kod nas u školi, pozvali smo sve srednje škole, gimnazije, srednje stručne škole da promovišu. I bilo je jako dobro i vrlo posećeno od strane roditelja. U razgovoru sa roditeljima usmeravali smo ih da jednostavno vide koji su afiniteti dečije i šta je to šta bi oni trebali da upišu. Naravno, uvijek se desi da neko ispadne iz sistema i da upiše nešto drugo, ali uglavnom se dešavalo da deca uspeju da upišu one škole za koje su nadarena, talentovana i koje vole. Jako je teško u današnje vreme izabrati školu. Uopšte, mislim da i nama bilo teško kad smo upisivali srednju školu. Dalje je to baš to što mi želimo, čime ćemo da se bavimo, ali nekako uspeju da se nađu. Ali sam se na tom usmeravanju dece mnogo više radi. Više se radi. U vreme kada sam... ja negde završavala osnovnu školu, toga nije bilo. Svodilo se na iskustva rođaka, nekih starih prijatelja, želje roditelja, tako je. I tako smo se usmeravali. Mislim, ima nas koji smo i pogrešili, nismo pogrešili, nije to važno, ali mislim da je ovo dobar put. Kada se ranije počne se radi. Jeste, jeste. Ranije se radi. Onda smo, i pored toga što je bilo u decembru mesecu, mnoge škole su dolazile nakon toga u maju mesecu do škole i ponovo prezentovale svoje smerove i svoje škole. Tako da, lično mislim da su učenici upisali i da su negde uspeli da nađu ono čime bi voljeli kasnije da se bave, odnosno da li su to neke srednje stručne škole ili gimnazije koje će ih usloviti da upisuju fakultete. Tako da još uvek naš srednjoškolski sistem nije podlegao 100%-noj reformi, tako da još uvek oni mogu da upisuju srednje škole, srednje stručne škole koje će im davati prolaz na fakultete. Cilj ministarstva je... Šta je najpopularnije među vršnjacima? Koje su škole najpopularnije? Pa ne znam, mislim da su to trenutno gimnazije. Gimnazije, jest. Pa u principu gimnazije za bolje učenike, za ove malo gore, ne znam, elektronske testa. Pa dobro, ali interesantno, to više i to se promenilo, što on kaže malo gore učenike. Sada se odlučuju možda i oni bolji, recimo s ambicijama da idu ka modernim tehnologijama i ka tehnološkom razvoju. I ove škole dosta veći ugled, čini mi se, da dobijaju
Izuzetno su to se promenilo. Imala sam, tako promenilo je. Se, jeste, imala sam priliku da lično posetim neke škole, tako da sam i ja bila prilično onako iznenađena njihovom opremom, radom, načinima komunikacije sa decom i pružanje znanja, tako da su i one otišle mnogo više od onoga što je pre. Sad, kažem, možda taj marketing... I sad tim i deca imaju veći izbor. Imaju veći izbor, jeste. Imaju veći izbor, tako da... Znate šta je, malo pre sam pričala dok smo čekali na ulazak, mnogi ljudi, mnoga deca imaju mnogo talenata u sebi. I jako je teško izabrati šta je to baš pravo za njih. I Mihajlo i Jovana su deca. Mihajlo je đak generacije. Biti đak generacije ne znači imati sve petice i samo jednog predmeta, odnosno u celokupnom školovanju. Znači da trebaš da budeš svestran, da treba da budeš drug, da si tu uvek i svuda i ne samo za matematiku. Kad smo na đačkom parlamentu razmatrali predlog, jednoglasno su ga deca prihvatila, što znači da Mihajlo nije samo neko ko je dobar iz matematike, nego i Mihajlo je dobar drug, dobar sportista, dobar iz ostalih predmeta. I on, pored toga, bio je skroman. On jeste u matematici jako dobar, ali je dobar i plivač. Imao je, dobio je zlatne medalje ove godine, tako da to je jako dobro. Jovana takođe, muzika, jezici, to su... Čuli smo samo, znači, tri različite oblasti u kojima si se takmičila. I znate, kad vi imate u sebi više različitih darova, talenata, mnogo je teško izabrati ono šta upisati sad, a šta studirati kasnije. Tako da znam da su na velikim mukama, trudimo se da im to olakšamo i da će biti sve u redu ovog trećeg kada ne stignu liste želja. Kada budu stigli rezultati, ja se nadam da ste napravili pravi izbor. Želim vam zapravo to. Želim vam puno uspeha da budete i dalje tako uspešni i još uspešniji. I naravno, osim škole Stefana Nemanja, uspešan rad. Pratit ćemo vaš rad kao i do sada.